i pušte da rade. I ono raste to. Pažljivo sam, drugovi i drugarice, saslušao šta je ovdje večeras rečeno. Mnogo što sam i zapisao, jer je sve to teško popamtiti, pa mi dozvolite da i ja kažem nekoliko reči. Ne slažem se što je dopušteno da ovo sve snima televizija, zato što su ovo naše unutrašnje stvari, ali šta je tu je. No, odmah da se razumemo. Nije mi ni na kraj pameti da branim svoj položaj. Položaj tehničkog direktora, jer ja sam inženjer i diplomu mi ne može niko oduzeti. Želeo bih samo da se odbranim kao čovek. Da se odbranim od blata bačenog i bacanog na moju ličnost. Ja znam da će to ići veoma teško, da sam oklevetan, a laži su uvijek bile primamljivije i uverljivije od istine. Laži, Pavlović. Laži. Nemoj me prekidati, nisam ni ja tebe. A ako ti za tu tužbu, za uvredu časti, kojom sad mašeš kao buklijom, treba neki jači argument, onda ću ti reći. Ti si, Pavloviću, lažov, nitkov i gnjida. Molim, izvinite, drugovi. Druže predsjedavajući, drugarice Bjelogorka, molim vas, nemojte da dopustite ovakvo upadanje, dekoncentriše me. Da. Dolazeći ovdje na ovaj današnji sastanak, slučajno sam se zadržao ispred fabrike na prostoru za parkiranje, da skinem brisače i sami znate kako se to kod nas ovdje krade. I dvojica radnika ranije izlazeći sa posla, da ne kažem bežeći sa posla, nisu me primetili, ja sam mogao da čujem šta su njih dvojica razgovarala. Jedan od njih, pokazujući ovamo za nahalu, rekao je, kaže, pogledaj, kaže, ovi naši budžovani opet sastanče. Da, da, kaže, skidaju glavu Tankosiću. Aha, o mojoj glavi je reč. Taj zastrašujući za normalne ljude izraz, a za nas svakodnevan skidanje glave, provlači se već mesecima po ćoškovima i hodnicima. Čak i kafe kuvarice, ta politička periferija, kada mi donesu posluženje, traže da odmah platim. Pa dobro. Lako je meni skinuti glavu, jer je, hvala Bogu, imam i velika mi je na pokojnog ćaću. Ali šta ćemo sa onima kod kojih će to ići teže? Citirat ću vam Pavlovića. On, apropo tog giljotiniranja, kaže: nama niko ništa ne može da zameri. Ako ih skidamo glave, skidamo ih sa razlogom i bezbolno. I ne skidamo ih kolektivu, kolektiv ne trpi, skidamo ih pojedincima, onima
koji su to i zaslužili. A da li je tako, drugo? Da li je tako? Nije? Nije, drugo bi. Nije. Kolektiv, ako ćemo pošteno, najviše trpi. Mesecima se jedemo između sebe, a gradilišta su nam posljednja briga. Održano su 22 sastanka o tome kako je ko, gde i šta rekao, a nijedan o tome šta ćemo graditi i raditi iduće godine. U arhivama se gomilaju kompleti šafirografisanog materijala, o rekla kazala, a nijedan o tehničkom razvoju i tehnologiji. Evo, tu je drugarica beba, pa neka ona potvrdi, ako ne govorim istinu. Ja 4 mjeseca ne stižem, ne uspevam da stignem da obiđem gradilišta, samo zbog ovih konferencija. A posle se čudimo što nas preko štampe krpe zbog prekoračenih rokova. Vidite, drugovi, dugo sam razmišljao i došao sam do jednog zaključka. Da bi neko sa strane, ko nas ne poznaje, mogao da zaključi da situacija u kojoj svako svakoga lovi, u kojima se pojedincima traže greške da bi bili uklonjeni, a pojedincima te greške opraštaju da bi bili unapređeni, da je takva situacija posljedica lošeg poslovanja i ekonomske krize čiji nas tereti pritiskuju. 8.000 članova već mesecima prima umanjeni lični dohodak. Povoljni aranžmani nam izmiču ispred nosa. Kvalitet izvođenih radova su ispod svakog standarda. Na naknadne investicije u saniranju štete odlaze mnogo veće sume od predviđenih. I tako dalje, da ne nabrajam. Kažem, mogao bi neko ko nas ne poznaje sa strane da zaključi da je takva situacija nastala usled privredne krize. A nije tako. Nemogući međuživotinski. Međuživotinski odnosi, Pavloviću, jer mi nismo ljudi, doveli su situaciju ovakvu da nam je preduzeće na ivici propasti. Dozvolite mi samo trenutak. Telegram iz Zambije koji sam dobio jutros uputio ga naš poslovođa Branko Žabarac, bivša Pavlovićeva desna, leva i tako dalje ruka. Doduše, odavno očekujemo ovakav telegram da nam Žabarac javi o čemu se radi, kako napreduje sa postavljanjem novih postrojenja. Ali, evo što on kaže. Juče me obnoć fizički napao i na mene nasrnuo Jovo Likušinović, stop. Tražim hitnu intervenciju sa vaše strane, stop. Žabarac, Zambija, Lusaka, stop. Likušinovića sam, poznato je, ja preporučio. Zato što je to mlad, sposoban i energičan stručnjak. Međutim, dolazi novi teleks. Moj teleks upućen vama, na moj teleks upućen vama, nisam dobio odgovor o preduzetim represalijama protiv Likušinovića, te ukoliko isti ne dobijem, u roku 24 časa stvar ću predati našoj ambasadi, stop, Žabarac, Zambija, Lusaka, stop. Evo vidite, drugovi, taj drug Žabarac, verovatno sada ovoga trenutka, čuči i krekeće ispred naše ambasade, napustio je svoj posao, napustio je radno mesto, napustio je postojenja da bi isterao nekakvu tamo svoju imaginarnu pravdu. Ja se izvinjavam što sam otišao malo u širinu, no voz kojim putujemo neće nam izmaći. Sami smo sebi i mašinovođe i ložači. Doduše, postoje i skretničari koji pokušavaju da voz krenu na neki sporedan kolosek, na kolosek pun trnja i kamenja, ali mi se ovoga puta na to nećemo obazirati. Skretničara je bilo i bit će ih, oni su i istorijska i železnička nužnost, a i vozovi i istorija uvek stignu na svoje odredište. Vozovi su vrlo jednostavan i vrlo praktičan izum. Verujte mi na reč, otac mi je bio železničar. Idemo dalje. In medias res. U sredinu stvari. Glavni moj kritičar i glavni večerašnji govornik bio je drug Pavlović, pa je red najpre da objasnim kakvi su u stvari odnosi bili između nas. Jel vlada mišljenja da
privatni odnosi veoma često utiču i na radne odnose. Najkraće rečeno, moji odnosi sa drugom Pavlovićem su nikakvi. Pogotovo od kad sam u Lane opalio šamar i od kako je na mesto direktora došao drug Babović. Dogovor koji je posle toga usledio da se između nas podigne kineski zid kako bi odvojio sve što je ranije bilo i dobro i loše, nastojao sam što konkretnije da održim. A što se tog šamara tiče, uredno sam i sa najvećim zadovoljstvom platio kaznu sudiji za prekršaje drugarici Bukarici, ako se ne varam. I vidite, drugovi, ovaj taj incident prepričavam 1000 puta. Ima da pametnim ljudima je bilo dovoljno da zaključe šta se u stvari toga dana desilo na Marakani. Ja ću ipak još jedan put da vam to ovde ispričam. Dakle, ovako. Tog spornog dana igrao sam onaj čuveni susret između Crvene zvezde i Reala. Vi znate, drugovi, da ja nisam običan navijač. Meni je trener Miljanić i kućni prijatelj i kum. I ja sam taj susret shvatao kao svoju intimnu dramu. Dakle, toga dana sedeo sam po običaju na zapadnoj tribini, pratio tok utakmice, kad, odjednom, negde na poluvremenu, iz gomile je iznikao Pavlović, seo je ispred mene, drsko i bezobrazno, ometao me u praćenju meča, molim vas, on je celo vreme navio za Špance, i kada više nisam mogao da izdržim, opalio sam šamar. Trebalo je da vidite radost na njegovom licu, kad mi je rekao, vidjet ćemo se kod sudije za prekršaje, i otišao je ne sačekavši izvođenje 11 teraca. Mene strpljenje možda ne bi izdalo da tog istog dana pre podne neki nepoznat muški glas nije javio mojoj ženi na bolnicu gde radi da ja održavam intimne odnose sa drugaricom Verom Latinović. Pavlović je i večera spomenuo drugaricu Veru Latinović. Žena je zbog njega morala da da ostavku i da se uda. I umjesto u privredi da radi, za koju se i školovala, ona sad radi u opštini, u administraciji za upola manju platu. Ja ću i ovoga puta da vam citiram Pavlovića. On kaže, lako je zavarati tek stasalu devojku. To nije nikakva potvrda. Čovek se dokazuje na širem frontu. Drugovi, moji odnosi sa drugaricom Verom nisu bili nikakva potvrda. Ako to moram da kažem, a izgleda da moram da kažem, moji odnosi sa Verom bili su ljubav. Jedna čista i nepatvorena ljubav jednog umornog intelektualca koji je u jednoj mladoj, zdravoj i veseloj inženjerki našao deo svojih mladičkih snova, pa možda i dečačkih snova. No, izvinite. Dakle, da nastavimo. Vi ste Pavlovića, kao i ja, večeras pažljivo slušali. Ima tu mnogo zanimljivih, atraktivnih, tačnih i netačnih podataka. Za većinu stvari ja sam već odgovarao pred upravnim odborom i pred organima gonjenja, ali ću i ovde ponovo da ponovim neke stvari. Ne mogu se, drugovi, radi opravdanja pozvati na spomenicu ni na ratne zasluge, zato što je, kad je počeo rat, imao svega 9 godina. Ja znam da je Pavlović na jednom mestu rekao da sam mogao da pođem stopama naših kurira, Miše Mirkovića i Boška Buhe. Jeste, drugovi, mogao sam, ali to vidite, nisam učinio. Ostao sam sa majkom i 2 mlađe sestre. Ostao sam nad spaljenim ognjištom pod vedrim nebom. Ostao sam zajedno sa njima da idem iz bega u zbeg, sa planine na planinu, iz šume u šumu. Ostao sam zajedno sa njima i mislim da nisam pogrešio,
Jedino što sam u tom strašnom ratu zadobio isuviše rano tešku reumu. Kažem, ne mogu se radi opravdanja pozvati ni na spomenicu, ni na ratne zasluge. Ali mogu da se pozovem na gradilišta i postrojenja, na mostove i stambene blokove širom Jugoslavije, a u posljednje vremene i širom Latinske Amerike i Afrike, koje sam zajedno sa vama gradio i izgradio. Ja ne vodim zapisnik o tome šta sam rekao, gde sam rekao, kako me je ko pogledao i tako dalje. Ja nemam ni vremena, ni dara za to, ali nisam mogao da zatvorim oči pred onim šta se ovde dešava. Da u situaciji kada su dva čoveka u zatvoru, kada se vrše istrage, kada se vrše zastrašivanja, niko ništa ne zna. Molim vas, inženjer Dobrivoje Markuš. Odležao je 2 meseca u zatvoru, a nije mu bilo suđeno. Izišao je iz zatvora, dao je ostavku i otišao je na univerzitet i tamo lepo sada predaje kao vanredni profesor i prenosi studentima svoje stručno znanje. Pokojni Boris Savljević ubio se u zatvoru. A posle se ispostavilo da je nevin. Iza sebe je ostavio 3 dece, 3 nezbrinute dece. I kad god se on pomene, Pavlović zviždi most na reci Kvaj. I kaže neka se Boris Savljevićka ponovo uda. I ovako je Boris Savljević nije bio prvi. On zna, držao je, može biti sveću. Postupak protiv Konjovića i mene je obustavljen. I data nam i preko štampe i preko partijske organizacije puna moralna satisfakcija. Krivac se u sva 3 slučaja izvukao. Drugovi, nedavno smo u pozorištu gledali otkupljenu pozorišnu predstavu Odbrana Sokatova i smrt. Još kao gimnazijalac u domu u Zrenjaninu kod tetke Angeline čitao sam ovaj stari antički tekst i ako mi dozvolite, ja bih ga sada ovde vama parafrizirao. Možda će neko od vas da se pita, ali Tankusiću, odakle tolike klevete protiv tebe? Nije valjda zato što se ti ničim izuzetnim od drugih nisi bavio, ne bi se toliki glas ni tolika prašina oko tebe podigla, da se ti ipak nisi nečim drugačijim od drugih bavio. Pa, evo drugovi, reći ću vam. Ne daje se ratniku orden samo zato što je ratnik, već zato što je hrabar ratnik. Trebalo bi u stvari sada se upitamo otkud Pavloviću znamenja. No, nije na nama da o tome razgovaramo. Uzgred budi rečeno, dok sam slušao prethodne diskutante, pala mi na pamet jedna misao, ja sam je zapisao i ovdje ću sada vama ponovo da je ponovim. Dok ne sagledamo slabosti, to je ta opaska, dok dakle ne sagledamo slabosti, tapkaćemo u mestu, a kada sagledamo slabosti, šta će se desiti? Golubovi će poleteti, ali pisma neće stići na pravu adresu. Vidite, u doba najžešćeg lova na veštice, Pavlović je predložio da se osnuje komisija koja bi nadgledala naš rad u inostranstvu. Pavlović se stavio na čelu te komisije, on je tražio za nju prava iznad svih prava i on je, naravno, bio njen najaktivniji član. Kao ilustraciju te aktivnosti, ja ću samo da vam navedem jednu stvar. Kada se sabirala načinjena šteta u našem poslovanju sa inostranstvom, oni su sabrali 2 puta 11 miliona dinara. 11 novih miliona i 11 novih dinara. Kada smo postavili pitanje, pa dobro, po kom ste vi kriterijumu birali drugove koji su u toj komisiji, bilo nam je odgovoreno da ti drugovi koji su ušli u tu komisiju govore svetske jezike. He, vidite, na nečiju sreću, a na nečiju nesreću, tih dana je gost našeg preduzeća bio gospodin Malcolm McDonald, president United Iron Company Limited,
I eto vidite, čovek Englez, a maternji mu jezik engleski, a usput je govorio francuski, nemački, italijanski, i ja priznajem, ja sam ga namerno poslao kod druga Pavlovića, pa neka ljudi progovore koju reč na svetskim jezicima. I šta se desilo? Videvši da Englez dolazi kod njega, drug Pavlović je iskočio kroz prozor i sakrio se kod ekonoma Menze. Među konzervama mesnog doručka sedeo je čuveni poliglota. Prigovor na rad ove komisije, ja sam radio zajedno sa drugom Jovaševićem i ostalim drugovima, pa smo morali da po kantama za ugalj čeprkamo dokumentaciju, jer je drug Pavlović dokumentaciju tamo sklonio. Kažem, radio sam sa drugom Jovaševićem, jer imam poverenja u njega. Zato što je to energičan i sposoban stručnjak. A ja sam, hvala Bogu, dovoljno kvalifikovan da mogu da stavljam potpise na njegova akta. Toliko. No, idemo dalje. Doživjeli smo vreme, drugovi, koje je toliko daleko od svake čovečnosti i razuma, a takođe i poštenja, da se neki ne ustežu da budu kasapi vlastitih prava i da budu protiv vlastitih sloboda. I ovo je, čini mi se, rekao Sokrat. Neki su se do duše prvi put u životu susreli sa Sokratom na toj pozorišnoj predstavi i za njih je Sokrat pseudonim Ljube Tadića. Ali ja ću se i dalje pozivati na ovu znamenitu figuru, pa makar me Pavlović optuživao da se pozivam na ostatke reakcionarne i prevaziđene prošlosti. Trenutak, molim vas. Vidite, tražeći argumente za svoje optužbe protiv mene, kako bi mogao što više da me ublati, Pavlović je počeo da pretura i po kreditnim listama. Ne bi li tamo našao odgovarajući materijal? A kako ja na kredit uzimam samo knjige, a ne nekakve luksuzne predmete, čovjek bi pomislio da se razočarao, međutim ne. On je tamo našao materijal da potegne pitanje moje moralne i političke podobnosti. Trenutak jedan, molim vas da ga citiram, samo da ne pobrkam njega i Sokrata. Ja. On kaže, znate li, drugovi, šta naš inženjer Tankusić kupuje? Kupuje takozvanu beletristiku. Za poslednje 3 godine on je preko akvizitera uzeo sabrana dela Čehova, Zole, Dostojevskog, Lava Tolstoja, Šekspira i Dobrice Ćosića. Neću ovde, pazite, ja i dalje citiram Pavlovića, da ulazim u to o čemu pišu navedeni pisci. Za neke od njih znam da pišu isključivo o zlu i negativnim stranama ljudskog života, već samo postavljam pitanje šta će to jednom inženjeru i komunisti, tim pre što on te knjige halapljivo čita, čak i na radnom mestu, a kad je reč o stručnoj i marksističkoj literaturi, nigde ga nema. Kako su neki drugovi ovde malo čas podržali Pavlovića i doveli u sumnju moju ljubav prema beletristici, ja ću da im odgovorim sledeće. Sabrana dela navedenih klasika zaista čitam, čitam ih sa oduševljenjem, a čitam i na radnom mestu. Poznato je, drugovi, da ja satima sedim pored telefona i čekam telefonske pozive iz svih strana sveta da dam instrukcije i korisne savjeti. I da se ne bi tu, na tom mestu, bavio rekla kazala, da ne bi zijao u plafon i da ne bi pio kafe, ja to vreme trošim na čitanje. Međutim, ja se ne osjećam dovoljno sposobnim da ove navedene klasike odbranim od druga Pavlovića, čoveka sa 7 razreda osnovnih škola, bez svedočanstva izgubljenih navodno u vihoru rata i revolucije. Moj politički lik je takav da njega ne mogu da uprljaju ni knjige koje bi pisali Pavlović i kompanija, a kamoli takav humanista kao što je bio Anton Pavlović Čehov. Ali o drugoj stvari reč. Kaže, a kad je reč o marksističkoj i stručnoj literaturi, nigde ga nema. E pa, drugovi, znate šta? Ja sam stručnu literaturu proučio kad je za to bilo vreme. Za to vreme na fakultetu. A savremena zbivanja u nauci pratim preko 7 časopisa na koje sam se pretplatio iz sopstvenog džepa.
Što se pak marksističke literature tiče, ja pozivam sve drugove koji sada kupuju razne komplete i stavljaju ih u svoje biblioteke po sistemu red zeleno, a red plavo. Pozivam ih da vide moje knjige, doduše one su u prilično jadnom stanju, jer znate, knjiga se od česte upotrebe pohaba. Toliko o tome. E, sljedeća stvar je ova. Optužbe o mom angažovanju oko naše proslave, godišnjice proslave našeg preduzeća, su toliko bedne i toliko mizerne, da se na njih uopšte ne bih ni osvrtao, ali me iskustvo naučilo da sve što se kaže i sve što se prećuti, čovjeku može kad tada se lupi o glavu i da mu iskopa raku. Dakle, naše preduzeće osnovano je odlukom vlade FNRJ krajem 1950. godine. Ja sam pristao da budem predsjednik ove komisije zbog toga da bi ta komisija što bolje radila i da bi taj dan što svečanije mi proslavili. Prvo što je trebalo da utvrdimo, to je kog dana je naše preduzeće osnovano. Ja sam predložio da to bude 21. decembar, zato što je Čika Brkić, koga smo iz pijeteta uzeli u tu komisiju, rekao da je tada toga dana postavljeno prvo postrojenje u Gepratovoj ulici. Mislim i danas to tvrdim, da je za postojanje jednog preduzeća bitno prvo postrojenje, a ne prva artija. Međutim, drug Pavlović kaže sljedeću stvar. On je namjerno, kaže, taj datum izabrao zbog toga što je 21. decembra rođen Staljin. Drugovi, da li moram da vam kažem, a izgleda da moram? Pa ja pojma nisam imao o tome kad je rođen Staljin. Doživjeli smo vreme da na svako pitanje zašto postoje izvesni drugovi koji odgovaraju za to. Vidite, kada se kaže ovdje kod nas ovo je stvar kolektiva, ja nikad nisam razumeo o čemu se tu radi. Svega 10 članova dolaze na sastanke od svih mogućih i uvek su to naravno isti ljudi. Tako je stvoren zatvoren krug ljudi koji donose svoje odluke u ime partije bez partije, u ime sindikata bez sindikata i u ime samoupravljanja bez radnika. S obzirom da oni odlučuju, da se oni nalaze u forumima, oni uspevaju sebi da obezbede i privilegije. Jer kako bi se drugčije moglo da dogodi da politički bodovi uđu u obzir za podelu stanova? Oni su sebi izborili privilegije i oni lepo to krčme kako hoće jedan drugom. Molim vas, samo ilustracije radi. Prošle godine dobili smo, koliko beše, 38 stanova na 200 kandidata. Ispostavilo se da imamo 34 druga sa 10 političkih bodova i naravno oni su dobili ključeve. A ostalih, 166, dobili su samo četvorica i to drugovi iz neposredne proizvodnje. Pavlović kaže da mi ličimo na raštimovane nosače, a ja bih rekao da mi pre ličimo na teret nego na raštimovane nosače. Kakvim se sve stvarima ova falanga služi, vidjet ćete i sljedeća dva primjera. Prvi. Vidite, prošle nedelje, kada se već znalo za ovaj sastanak, trebalo je da idem u Kraljevo, jer je odande stiglo pismo od investitora. Kaže da se radovi odvijaju veoma sporo i da je materijal kojim se ti radovi izvode veoma sumnjivog kvaliteta. Morao sam da tamo otputujem i da na licu mesta proverim ove veoma ozbiljne optužbe. Međutim, dan uoči puta, iz Kraljeva ovde stiže poslovođa koji, umjesto da dođe kod mene, kod tehničkog direktora, kod inokosnog rukovodioca, on odlazi kod druga Pavlovića. Sastanak veoma kratko traje. Taj veoma pošten čovjek meni je kasnije ispričao o čemu se radi. Pavlović ga je pozvao zbog toga da bi mu rekao da kada ja dođem u Kraljevo, da se tamo kod nekog radnika organizuje nekakav ručak i da se posle proglasi da ja živim sa ženom dotičnog radnika. On je hteo da me isprovociraju i degradiraju i da za mnom kroz celo Kraljevo viču, kaže, vičite za njim, Tankosiću spremi jaja za procep. Izvinjavam se, molim vas, drugarica.
Molim vas, nije na odmet da citiram i privatnu izjavu ovoga Postovića koji je rekao: znate, kaže, šta, druže inženjeru, ja sam preživeo streljanje u Kraljevu, ja sam bio jedan od onih koje je metak mimo išao, ali ja ovakve stvari nisam mogao da shvatim da postoje i da su moguće. Drugi slučaj. U poslednje vreme na televiziji, izvolite molim vas, na televiziji i u štampi čitamo kako je ovaj direktor ili ovaj rukovodilac proneverio takvu i takvu sumu i tako dalje i tako dalje. Dakle, pre neki dan javi se opet nekakav nepoznat muški glas i kaže mojoj osmogodišnjoj ćerci: draga moja dušo, znaš, tvoj tata je lopov, on krade državne pare. Čim sam se vratio kući, moja mala devojčica je meni to priznala. Tragedija je, međutim, što je to dete poverovalo u tu laž. Ceo dan je ćutala, odbijala je da se igra, a uveče pre nego što je pošla na spavanje, pogledala me i rekla: kada je Andrija ukrao u samoposluzi žvaku, ti si nam 3 sata govorio o tome. A kada ti kradeš državne pare, onda ćutiš. Andrija je, znate, dečak iz naše komšiluka. Ovakve situacije, dragi moji drugovi, treba da se okončaju. Privredni i politički rukopis nalaže nam da stavimo tačku, a ne da stavimo znak pitanja ili zarez. Ima ozbiljnih i manje ozbiljnih situacija i teškoća, ali one manje ozbiljne postaju veoma ozbiljne zbog načina na koje se interpretiraju i zbog ljudi koji ih interpretiraju. Molim vas, pokušat ću to da vam objasnim jednonedeljnim programom našeg rada. Dozvolite mi trenutak. Evo ovako. U subotu je bio zakazan sastanak sa investitorima vijedukta Babin Lakat da bismo zaključili ugovor o 4. fazi izgradnje u vrednosti oko 2 milijarde dinara. Svi naši kapaciteti tamo bi bili uspešno uposleni za narednih 6 meseci. Niko od nas nije otišao na taj sastanak. Drugo, u sredu su došli predstavnici KSG iz Lusake da se sa nama dogovore oko preduzimanja obaveza jedne zapadno-nemačke firme čiji je vlasnik bankrotirao. To angažovanje donelo bi nam 4 miliona dolara. Od nas niko nije sačekao goste. Treće, u četvrtak je trebalo da u komori potpišemo sporazum o 5-godišnjoj saradnji sa građevinarima iz trećeg sveta, po kome bismo godišnje dobijali poslove u vrednosti od 4 milijarde dinara. Od nas niko nije bio prisutan potpisivanju tog sporazuma. Četvrto, u petak je u Vrnjačkoj Banji održana licitacija za preduzimanje građenja hotela visoke A kategorije. Početak radova pašće baš kad završimo onu robnu kuću u Kraljevu, tako da bi nam sve bilo blizu. I radna snaga, i koristili bi i transportne mašine. No, niko od nas nije bio na toj licitaciji. Niko nije hteo, niko nije smeo, niko neće da podmeće leđa, jer nema pojma o tome šta ga sutra ovde čeka. Evo vidite, drugovi, na primjeru jedne radne nedelje vidi se jasno gde treba da budu angažovani ljudi i rukovodioci: na gradilištu, a ne na konferencijama. Ja sam ubeđen da treba utrošiti godinu dana na gluposti, da se treba odreći dolara, da treba spaliti vijadukte, mostove, stambene blokove, samo da bi se ovde situacija rešila. Jer nema važnijeg zadatka od rešavanja unutrašnje konfuzije. Ja, drugovi, posle 17 godina rada ovako mislim. E, vidite, moje poslednje putovanje u Saveznu Republiku Nemačku izgledalo je kao da ja tamo tračim dnevnice. Kaže: dopao se drugu direktoru seksi šop u Minhenu. Jeste. E, vidite, dragi drugovi, da sam ja na mestu druga Pavlovića, ne bih tako često spominjao inostranstvo. Jer kada smo ga pre nekoliko godina poslali u Milano da pogleda čovek izložbu Čovek i rad, da vidi čovek malo bela sveta, njega su na granici carinarnici skinuli sa voza. Zbog šverca. Čovek je prenosio ruž za usne.
I onda su ga naravno pustili tek kad je ova partijska organizacija Telexom javila ko je i šta je drug Pavlović. A što se tiče onog banketa u kafani Lovac, ja sve grehove želim da preuzmem na sebe, a zasluge hoću da podelim sa 30 drugova koji su ispratili druga Kikića. On nam je bio direktor, bio nam je dobar direktor i za vreme njegove vladavine ovakve stvari se ne bi dogodile. Ja se izvinjam, druže Baboviću, ali ja o našem bivšem direktoru ne mogu ništa loše da govorim. Dakle, ovako je bilo. Društvo je bilo probrano, a što je to nekom bilo nenormalno, to je njegova stvar. Za mene je bilo druga stvar nenormalna, što se na tom banketu pojavio drug Pavlović sa jednim balonom vina i sa molbom da nam se pridruži. Dobro. Pridružio nam se i naravno uspeo da pokvari raspoloženje. Vino je bilo toliko kiselo i on se pokupio lepo i otišao. Ali po njegovoj interpretaciji stvar izgleda drugčija. Po njegovoj interpretaciji izgleda da je on napustio sastanak zato što se sa tim sastankom nije ideološki slagao. Molim vas, opet ću da ga citiram. Zna se, drugovi i drugarice, kaže, kako se prave štimunzi. Prave se sa pesmama. Na inkriminisanom pak sastanku, to jest banketu, umjesto pesama, čule su se nekakve sumnjive aluzivne deklamacije, i to od strane koga? Inženjera Tankosića. O kakvim deklamacijama je reč? U jednom trenutku, kako sam bio raspoložen, a priznaj Boga mi, malo sam i popio, recitovao sam jednu pesmu našega poznatog pesnika Steve Rajčkovića, dobitnika sedmojulske nagrade. Ja ću, drugovi, da vam ponovim ovdje tu pesmu, pa vi sami odlučite kakva je ta pesma. Pesma se zove Polivači. Dok spava grad, sem ljubavnika, pijenih, bolnih i pesnika, odnekud kao iz busije, iz mile crne gumene zmije. A s njima mrki polivači, ko s draganama ispod ruku, teške im repove slabiji vuku, a lakšu glavu obično jači. Slutim za čime čezne slabi, da jednom i on glavu laku gumene zmije željno zgrabi i uz maz strašni stavi šaku. A nikad ne znam za čim jači žude čutljivi polivači, dok šište kroz noć gumene zmije crnim dnom gradske provalije. Eto, drugo. To je ta inkriminisana pesma i u vezi sa njom ja spremno tvrdim, dogod se u životu bude veselio i dogod mi nešto drago oko srca bude, ja ću uvek da se veselim uz ovakvu poeziju. A onima koji se vesele uz pesmu Pođimo u krčmu staru gde ciganin svira i od izvora dva putića prepuštam sve ostalo. Želeo bih još nešto veoma ozbiljno da kažem. Drugarici i drugovi, neki se ljudi plaše da napadnu druga Pavlovića zbog spomenice koje nosi. Drugovi, mi smo zahvalni drugu Pavloviću što se borio i što nosi spomenicu. Ali mi se borimo protiv toga šta on ovdje radi i kako on ovdje radi. Molim vas. Sada ću da završim. Iako u stvari nisam ni počeo. Kome? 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 K
ti se vaš. Make it.